U ovom trenutku kada razgovaramo, gospodine Panjotoviću, negde oko 10 cm snega je. Evo da čujemo, vi ste u stalnom kontaktu sa ljudima koji brinu o održavanju puteva, dobili ste informacije, oni su na terenu. Kakva je sada situacija? Pa kao što znate, juče pada sneg, juče smo imali 10 cm snega, intervenisala naša ekipa oko kružnog puta, tamo je očišćeno, bacena je rizla i so. Sada, od jutra su krenuli da provere ove puteve drugog prioriteta, to je put prema Držini, onda Petrovac, gore su Sukovo, Banje Čiflik, Rasnica i posle toga, po onome što mi imamo, otići će u srednju visoku godinu visoku. Ja sam jutro došao iz Cerove, tamo već jutro bilo oko 20 cm snega. Dalje pada, mi očekujemo, shodno prognozi meteorološkoj, da će danas posle podne padati u jačem intenzitetu sneg. Tako da na ovaj način koristim priliku da zaborim naše sugrađane budu malo tolerantni, jer kako što svi znamo, mi imamo preko 300 km naših lokalnih puteva, i mislim da će, ali mislim da će izvođač koji je uzao Srđan Mini za Prigradski saobraćaj da taj posao završi onako kako treba. Ali kao što i sami vidite, sneg i dalje pada, mi trudit ćemo se da ono što kad počnemo da radimo, da gradimo trajno, ja sad da prođe buldožer, posle sata vremena ili dva, on ponovo mora da ide, ali ono što možemo, što do nas, mi smo spremni, ne može da nas iznali sneg u februaru mesecu, to je vrlo neozbiljno, ja ponovo pravim, mi smo ozbiljni ljudi, ozbiljno radimo svoj posao, do sada smo to pokazali da znamo da radimo, ne vidim razloga da to da bude i dalje, na ovu stranu zadovoljstva i nas koji radimo ovaj posao, normalno naših sugrađana koje koriste na naše puteve lokalne. Dakle, prema informacijama kojima raspolažete, da li možemo da zaključimo da su u ovom trenutku svi putni pravci prohodni, naravno da je malo i otežano? Apsolutno, prohodni su, ali otežani su, ja tako je. Naročito u srednjim godinu visoko gde, verovatno kad imamo pa oko 20 cm, verovatno i gore, možda sam bude više, možda bude manje, ali za sada nemamo pozive. Ja se zahvaljujem ljudima, vidim da su tolerantni, malo pre sam pozvao na toleranciju, vide da ne možemo mi stići svuda. Imaćemo mi ekipe koje će raditi 1, 2, 3, 4 ekipe po potrebi i ići ćemo tamo gde treba. A treba svuda da odemo i otićemo svuda, ali ponovno ponavljam, imamo najavu da će par dana da pada sneg non stop, znači danas, jače teta, padaći sutra i prek sutra, ali Bože moj, zima je, mi moramo se prilagođavati situaciji kakva je. Nije ovo jun mesec, sad je februar mesec i normalno da treba da pada sneg.